živim u naselju Prčevac, ulica Dobrodolska 44, nezaposlena sam, radila sam 18 godina u 1. maju, tražim posao bilo kakav može da bude, ali isključivo za peglače. Tako. Jeste videli da ovde ipak traže peglače? Ne znam, nisam videla. Ali može, na primjer, i za čišćenje, za bilo koji posao da mi se ponudi, ja prihvatim. Ja vam želim puno uspeha na ovom sajmu. Hvala.